Idem. Vidjeli smo kako je bilo. Naravno, moram da napomenem da se ove godine na Vojnoj akademiji školuje 100 devojaka. Među njima je i Svetlana Golubović, koja je druga godina, smer veze i telekomunikacije. Svetlana, dobrodošla. Hvala. Svetlana, kaži mi, zašto baš Vojna akademija, s obzirom na to da si devojka, i zašto si se odlučila da nosiš uniformu ceo život? Pa zato što u trenutku kada sam ja upisivala fakultet, to je bilo nešto novo i za mene lično predstavljalo izazov. I ja sam želela da vidim koliko ja mogu i da li mogu i smatrala sam da tu mogu da se pronađem. Kako je bilo na početku? Da li je bilo nekih odricanja? Da li si se možda razočarala u nešto? U početku je bilo teško, svaki početak je težak, ali kasnije smo se svi navikli, jer ovo je ipak fakultet gde se stiču prijateljstva za ceo život i mogu da garantujem da sam u civilstvu sigurno ne bi proživala ono što sam proživala ovde za godinu dana. Sa nama je i tvoj kolega Nemanja Radojević. Nemanja, četvrta si godina i to smer koji moram da pročitam, vazdušno smatranje i javljanje. Pročitala sam ovako i naglasila zbog toga što dosta tvojih prijatelja i dosta tvojih kolega se odlučuje da se školuje za pilota. Zašto ti nisi želeo da letiš? Zašto baš, da kažemo, neka vrsta kontrole leta? Pa, obzirom da mi je brat oficir artiljerijsko-raketnih jedinica protiv vazdušne odbrane, želeo sam da postanem oficir Vojske Srbije i da se bavim njegovim poslom. Ali ipak ljubav prema avionima je bila, da kažem, toliko i jednako jaka kao i taj poziv, pa sam odabrao neku sredinu koja zadrži elemente jednog i drugog poziva. Ako upoređujemo tvoj život sa životima tvojih prijatelja koji nisu na Vojnoj akademiji, koliko odricanja si ti imao za razliku od njih? Pa u početku odricanja su velika, ali vremenom uskladimo se, naviknemo se, tako da evo sad živimo se potpuno normalno kao i svi drugi. Stikli smo neke nove navike za razliku od mojih drugova, ali to može samo da nam bude prednost dalje u životu. Kaži nam, da li devojke zaista vole uniforme? Pa, uniforma oficira ima dosta veliku tradiciju u našem narodu, kao i veliko poštovanje. Tako imamo poštovanje od lepšeg pola i sama uniforma nosi određene osobine koje se devojkama sviđaju, tako da mislim da imamo prednost. A kako jači pol deluje na devojke uniforme? Pa njima je to još uvek novo, tako da nas gledaju onako začuđeno, ali mislim da će biti sve u redu. Mislim da ćemo i mi da imamo prednost. Rekla sam, Svetlana je jedna od 100 devojaka koje se školuju na Vojnoj akademiji. Na Vojnoj akademiji ne raste samo broj devojaka koje žele da se školuju, nego uopšte broj studenata. Jedan podatak, ove godine je za razliku od prošle upisano, tačnije konkurisalo je, 3 puta više studenata, kao što sam rekla, nego prošle godine. Tako da ćemo iz godine u godinu ovde na platou ispred Narodne skupštine gledati sve više i više mladih oficira i novih, naravno, potporučnika. Svetlana, kako su tvoje prijateljice reagovale na tvoj poziv? Pa bilo im je neobično, bilo im je čudno što ću ja da živim u Beogradu, ali ću da studiram na Vojnoj akademiji da živim tamo. Ali su se navikli, svi me podržavaju sad i svi se raduju i gledaju me, imam i ovde dosta prijatelja. Nemanja, ovo je tebi neka vrsta pripreme za možda sledeću godinu, tebe ćemo ovde da gledamo. Pa ja se nadam, trebalo bi da ja ovde sa svojim drugovima sledeće godine dobijem prve rozete i da postanem oficir Vojske Srbije. Šta ti je do sada bilo najteže? Išli ste na terene, radili ste, šta ti je najteže palo? Pa, ne mogu da kažem da mi je ništa bilo teško, jer sa ovakvim drugovima kao što koje steknete na Vojnoj akademiji, ništa vam nije teško. Sve obaveze se podele, sav bol i patnja koju imate trenutno na terenu, to se, da kažem, podeli sve međusobno, tako da u suštini ništa nije teško s prave drugove i prave vođe kao što su naše starešine. Svetlana, kaži mi koji će tvoj posao biti kada završiš Vojnu akademiju? Šta ćeš tačno raditi? Pa ja sam smer veze ili telekomunikacije, to je znači kao elektrotehnički fakultet i verovatno nešto vezano za to, naravno, za svoj smer. Ti si iz Beograda, ali ne živiš sa svojim, je li tako? Ne živiš kod kuće? Ne živim. Živim na Vojnoj akademiji sad. Čuli smo mirno, pretpostavljam da i mi treba mirno, s obzirom da očekujemo dolazak predsjednika Srbije Borisa Tadića.